93. išao sam pecat dole tu na jedan ribnjak u Stupnik. Negdje oko jedan sat popodne čujemo pucanj i rane u krilo, razneli su joj zglob. Šta ću sad, nemam ništa. Pokupim, stavim u auto i kući. Napolje, ajde brzo, ajde pozdravi sve, pa da. '24. godine, ložim joj cijelu zimu da bi ona opstala, da bude kako treba, jel? Ja sam kriv što je na mukama, bolje da je uginula. Obično dolazi sa istoka i samo gleda u nebo s koje će strane. Držimo fige, ipak je to velika dolina.